Poštovani gledaoci, kuda bi i kako dalje Srbija trebalo da ide u vremenu kada je svet uveliko zahvatila tehnološka revolucija koja iz korena menja dosadašnji način života i rada, govore naši gosti. Naučit ćemo i da što pre dete smatramo čovekom, pre će čovek i postati. Vodimo vas i u Teksas, Švajcarsku i Beč. Dobrodošli u magazin Srbija na vezi. Izvolite. Da, vokalni solista PGP RTS-a Vesna Dimić i njen kolega Đorđe Čavić muzički su gosti ove emisije. Dobro nam došli. Sa nama je profesor dr. Radivoje Mitrović, dekan Mašinskog fakulteta i autor knjige Srbija 4.0, budućnost koja se ne sme propustiti, gde nam otkriva kako možemo da stignemo do uspešnog društva u današnjem svetu. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. A ovog 1. oktobra na veliku godišnjicu Radio Beograda 9,5 decenija od kada je prvi put u zgradi Srpske akademije nauka i umetnosti u Knez Mihajlovoj ulici u Beogradu izgovoreno ono čuveno ovde Radio Beograd srpskom pesniku koga deca decenijama prosto obožavaju, Ljubivoju Uršumoviću Uršumu, dodeljena je i specijalna nagrada Zlatni mikrofon. Dobrodošli i naravno uz čestitke svih nas ovde. Dobrima došao. A o novim izdanjima najveće muzičke kuće u Srbiji, jedna od najvećih u regionu, koja broji gotovo 7 decenija postojanja, govori odgovorni urednik izdanja PGP RTS-a Marko Milutinović. Dobrodošao, dragi kolega. Zdravlje vas našao, koleginice. I čini vam se da sam se nekako ova prva tema, kad je reč o budućnosti, nameće svima nama. Ali se slažete, profesore Mitroviću? Apsolutno. Sve nas muči i danas, a muči će, Boga mi, godinama unapred. A mi se staramo da ne bude muka za sve nas. Evo, primećujemo ovih dana veliko interesovanje kako stručnjaka, tako i uopšte javnosti za ovo istraživanje koje ste pretočili vi u jedno korisno štivo, Srbija 4.0, budućnost koja se ne sme propustiti, gde ste vi svoja inženjerska znanja i znanja svake druge prirode, a Boga mi i liderska, pretočili i povezali ono što nas danas dešava nama, celom svetu, čini nam se da na jedan točak nove četvrte po redu te industrijske revolucije koja je ovoga puta tehnološka, uhvatio. E kako da što pre uhvatimo jedan pravi korak
jel tako, i da idemo paralelno, makar ako ne ispred sveta, ova naša mala Srbija, jel to moguće? Teško ćemo ispred sveta, ali ako budemo imali sinergiju između države, privrede i akademske zajednice, evo akademska zajednica to nudi i ukazuje na to da imamo šansu da, bez obzira što su nam decenije pojeli skakavci, uskočimo u voz tehnološkog razvoja, naučno-tehnološkog razvoja, jer imamo briljantne umove i ovde i u rasejanju. Zahvaljujući njima moguće bi bilo preskočiti decenije stagnacije i zastoja i jednostavno ući u ono što svet moderno zove ili industrija 4.0, kako ga Nemci zovu. To je praktično jedna nova platforma, možda i nova filozofija načina ne samo funkcionisanja industrijske proizvodnje. Nego i života. Ona je tu rođena, nego i života. Sada govorimo i o turističkoj industriji, kreativnoj industriji i mnogim drugim industrijama, jer je to čitav jedan lanac. Govorimo o lancu snabdevanja i sve naše fabrike, male, srednje, velike, neće moći da budu deo sistema ako ne budu bazirane na tom konceptu razvoja i zbog toga nije dovoljno da se samo te discipline izučavaju na fakultetima, na mašinskom se odavno izučava. Nije dovoljno da samo vi to znate kao stručnjaci. Vi znamo, nego to treba kao filozofija, kao pristup, kao pogled na život ili, kao što kolega reče, kao stil života, da se pretoči na svakodnevicu i da brzo uskočimo u taj voz i da premostimo i skratimo to vreme promjena. Mnoge naše kompanije za koje se ne zna, već su deo tog sistema vrednosti. One rade za, pre svega, nemačke i evropske kompanije, a i za svetske. Na sreću, to su neki centri kristalizacije iz kojih će se razviti mnogo toga ako država to bude prepoznala, a polako prepozna i, dakle, pored subvencija za strane kompanije, u domaćima prepozna potencijal koji se krije i odjednom rešava mnogo toga. Stvara uslove da mladi ljudi dobiju atraktivne izazove u Srbiji, da mogu da rade na interesantnim poslovima, da pristojno zarade i onda naravno ne mora da odlaze u svet kad će svet imati ovde. Šta konkretno, kojim bi redom, kad već govorite o svemu tome, morali da krenemo? Država je prepoznala to kao vrednost, raspisala je nedavno javni poziv za studijske programe na master studijama u IT domenu i odmesto očekivanog jednog ponuđeno je 5 programa, 4 su od strane Vlade Republike Srbije prihvaćeni, dakle najmodernije tehnološke i naučno fundirane discipline izučavaće se u Beogradu, u Kragujevcu i Nišu. To je sjajno, to je zaista velika stvar. Dakle, već je mnogo toga urađeno. Mi na Mašinskom fakultetu u Beogradu smo već napravili 17 panela, ne samo u Beogradu, nego i Novom Sadu, u Gornjem Milanovcu, u Metalcu, u Slobodi, u Čačku, pravit ćemo u Kruševcu, u Kragujevcu, Nišu i stvaramo partnerstva između, s jedne strane, akademske zajednice, privrede i države i stvaramo tu potrebnu svest o potrebi ulaska u ovaj brzi voz koji ide i ako to ne prepoznamo, propustit ćemo još jednu šansu. Jer to kažu da je bukvalno visokotehnološki tsunami, neka vrsta svega toga. Danas, sutra, često neki plaše ljude od veštačke inteligencije koja će biti kreativnija od ljudi. Tačno je da jedan super računar može pre da istraži za kraće vreme čitavu bazu znanja koja se polako generiše umjesto u knjigama u jednoj elektronskoj formi i da će se što šta dešavati, ali čovjek neće ostati na ovom nivou, nego će evoluirati i biti u interakciji sa mašinama. I dakle, sada umjesto samo interakcije čovjek-čovjek, imamo interakciju čovjek-mašina, napravit ćemo ova pločenje u vidu robota koji će pomagati opet u onim teškim poslovima. Ko nije radio u fabrici, a ja jesam, ne zna da nije fabrika iz 80. godina toliko slatka, emulzije, štetnih gasova, opasnosti koje vrebaju od mašine, mnogo povreda na radu i tako dalje. Sve su to bili razlozi da se okrenemo ka automatizaciji, što čini srž treće tehnološke revolucije. Iz toga je nastalo i evoluiralo ovo što zovemo četvrta i ubrzo možemo očekivati i petu. Ono što se kaže, kao možemo tako da kažemo, vizija tog nekog uspešnog društva u budućnosti, trebalo bi da bude sprega obrazovanja, jel tako, s jedne strane, privrede i države, i sve to zajedno stvara i upošljava
taj kreativni opet ljudski um, jer bez ljudi ništa, još uvek. I ljudi su centralna figura na potpuno drugi način. Sa svim onim kritičnim mestima gde je bilo dosadno, monotono i tako dalje, postaju ili menjaju ih roboti, ali zato se otvara mnogo drugih prostora za delovanje ljudi i jednu potpuno novu platformu. Ovde bi bolje bilo da ne govorimo mi inženjeri. A čemu 5 dana radna nedelja kad je sa 3 radna dana sasvim dovoljno da svet živi potpuno drugačije, ali treba stvoriti svest i kod bogatih da je u njihovom interesu da raspodela bude pravednija, da mi možemo sebi... Kapitalistima. Kapitalistima. Odlična tema za razmišljanje. Ali je na vidiku jedan novi sukob kapitalista, suverenista i globalista i vidjet ćemo šta će iz toga da proistekne u njihovom interesu. Ja predlažem da u ovom trenutku odemo mi do Teksasa. Sami ste rekli da puno naših naučnika i visokih intelektualaca je baš na značajnim mestima u svetu. Jedan od vodećih svetskih stručnjaka zapravo za tehnološki razvoj i naš profesor dr. Dragan Đurđanović sa Univerziteta u Teksasu. Da čujemo šta on kaže na ovu temu. Svakog trenutka interagujemo sa proizvodima koje ta četvrta industrijska revolucija stvara. I s te strane, to više nije samo inženjerski izazov, u čemu profesor Mitrović i ja uživamo tako mnogo, ovo sad postaje jedan i sociološki i socijalni izazov i s te strane je jako zanimljivo posmatrati tu industriju 4.0. Profesor Mitrović kao inženjer, znači stručnjak, sa naučne strane gledišta, inženjerske strane gledišta, analizira sociološke, društvene aspekte te industrije 4.0 u ovoj knjizi. I to se meni strašno dopalo. Smatram da je to jedna jako jedinstvena kombinacija gde inženjer koji razume jednu stranu tako dobro pokušava da analizira i razume i onu drugu stranu ove nove industrijske revolucije. Kao i svaka revolucija i ova četvrta industrijska revolucija s jedne strane stvara velike prilike za razvoj, za promene, za pozitivne stvari, ali s druge strane predstavlja i pretnje i može da izazove strah kod čoveka koji ne razume šta se dešava oko njega. Nadam se da će biti novih studija sličnih ovoj koje će još dublje da analiziraju te teme između u kojima se spajaju inženjer i socijalni aspekti inženjerstva. Sve najbolje. Evo, hvala na ovoj jednoj zaista u najkraćem dobroj studiji analizi svega ovoga što smo pričali. Hvala vama na prilici da ponešto kažemo budućnosti koja nas čeka. Sigurno. Studenti Mašinskog fakulteta su višestruko nagrađivani. To govori zapravo i o dobrom rejtingu ovog fakulteta u svetu. Pa proizvod našeg rada su u stvari ti studenti. Misija Mašinskog fakulteta je bila uvek obrazovati vrhunske inženjere i vrhunska teorijska znanja su se sticale od postajanja od pre 71 godinu ili tačnije 146 godina koliko se mašinstvo predaje na Univerzitetu u Beogradu. Ali smo sada shvatili da vrhunska znanja jesu potreban, ali ne i dovoljan uslov i da ono što svet sada traži jesu i praktične kompetencije i veštine koje uz to idu. Akcenat smo stavili da tokom studija deca već to teorijsko znanje, vrhunsko teorijsko znanje pretaču i u proizvode. To su za sada automobili, plovila i avioni uz neviđene, a već postojeće 3D štampače, robote i mnogo drugih proizvoda koji se prave na fakultetu, ali nema svetskih takmičenja iz tih oblasti, pa se za njih ne zna. Osmo vozilo, popularno nazvano Drumska strela, je već brend koji je proslavio Univerzitet u Beogradu u svetu, jer sa malim budžetom pravimo sjajne rezultate, jer imamo briljantne studente, plovila imamo Đokovića, imamo brodare sa Mašinskog fakulteta i sad smo dobili mušku i žensku odbojkašku reprezentaciju. To su 4 prvaka sveta, naši, a svetski. Sada imamo Beoaviju, momke i devojke koji prave letelice briljantno kreirane i već sada izazivaju veliku pažnju u svetu.
postojanje takvog fakulteta i takvih stručnjaka je razlog što i MGU i CTF i mnoge nemačke kompanije ne samo da pokušavaju da presele proizvodnju, nego pokušavaju značajan deo sobstvenog razvoja. To nama nije cilj. Ja bi mnogo više voleo da ova briljantna deca kroz start-upove i spin-off kompanije, kroz period inkubacije Naučno-tehnološki park naprave svoje kompanije koje će biti inovativne, konkurentne sa ovim svetskim i to ovde u Srbiji. Pa gotovo vidite kroz ovu priču da mi ipak malo negde ispred sveta gotovo da idemo. Hvala vam na ovoj sjajnoj priči. Naša ekipa nedavno je bila u Švajcarskoj gde je zabeležila zanimljivu životnu priču jednog po mnogo čemu neobičnog bračnog para. Dr. Katarina Melcer, Srpkinja i njen suprug Švajcarac Nils Melcer, kao izuzetni stručnjaci u svojim oblastima angažovane su u švajcarskoj vladi, a sa decom u svojoj kući, iako žive u Švajcarskoj, govore srpski. Sa njima nas upoznaje Tamara Drezgić. Beograđanka Katarina Melcer je diplomirala na Tehnološkom fakultetu u rodnom gradu, magistrirala na Američkom fakultetu u Bejrutu i doktorirala na Univerzitetu u Lozani. Član je fakulteta Evropskog društva za kliničku ishranu i metabolizam ESPEN. Kako se zove ovo malo mesto u kom smo sada i razgovaramo i vrlo blizu nas se nalazi i institut u kom ste radili? Tako je, zato smo i došli i živimo ovde. Mesto se zove Vilar ili Leubringen i bukvalno na 2 ili 3 minuta kolima od Makola ili Manglingen, gde se nalazi institut za sport pri švajcarskoj vladi, gde sam ja u poslednjih 5 godina većinom vodila istraživačke grupe koje su se bavile istraživanjima kako uticaju fizičke aktivnosti, a tako i nutricionizma na zdravlje ljudi. Katarinin muž Nils Melcer je švajcarski akademik. Istaknuti je stručnjak međunarodnog i humanitarnog prava, profesor na univerzitetima u Glazgovu i Ženevi. Od 2016. vrši dužnost specijalnog izvestioca Ujedinjenih nacija za torturu i nehumana postupanja. Iako je po majci Šveđanin, a po ocu Švajcarac, naučio je srpski jezik i usavršio ga do zavidnog nivoa. Razgovarali smo sa njim, naravno, na srpskom. Posao vam je vrlo delikatan i specifičan. Koja je neka situacija u kojoj ste se našli, da li vas je možda nekad nešto zbunilo ili zateklo da niste očekivali? Šta je najdelikatnije bilo? Najdelikatniji slučaj sigurno se bio ovo vreme je bio slučaj Juliana Assangea od Wikileaksa, koji sam posetio sada 9. maja ove godine u Londonu u zatvoru. Ja mislim da je vrlo inteligentna osoba, ali da je mnogo patio. On je sada 6-7 godine bio je vrlo teškoj situaciji u ambasadi, stalno pod strahom šta će biti, plaši se da će biti poslat tamo do Amerike i da tamo neće biti fair nekako ta situacija, procedura, da će da se kazni za to da je objavio neke informacije koje su bile tajne, ali nije to nelegalno, on je žurnalista u suštini, što svako žurnalista treba, ako dobije informacije da neka vlada nešto nekorektno radila, pa to objavi. To je njegova funkcija, da objavi javnosti. On to radio, ali normalno preko interneta i veliki kvantitet informacije. I sada ja imam utisak da pokušaju Amerikanci da ga kazne za to, iako to sa sebe nije nelegalno. Ali da politički je to toliko opasno za Amerikanci da pokušaju da prave, ne znam da li se kaže na srpskom, da prave primer od njega. Da se uplaše druge žurnaliste tokom oko sveta. Da pokažu kako se prolazi kada se ne sluša Amerika. Tačno, je li to? Tačno, da. Evo, moramo da kažemo svaka čast ovim ljudima, nismo trepnuli dok smo ovo pratili, bit će jedna posebna emisija gde će ih predstaviti portrete, ovo dvoje izuzetnih ljudi. A u zgradi Srpske akademije nauke i umetnosti gde se pre 95 godina prvi put oglasio Radio Beograd, ovog 1. oktobra, srpskom pesniku Ljubivoju Ršumoviću dodeljeno je specijalno priznanje Zlatni mikrofon. Što pre dete smatraš čovekom, pre će čovek i postati. Ja mislim da je to vaš životni i stvaralački motiv Ršume. Sam u pravu? Da, potpuno. Mada to nije moja misao.
ali je vaš moto životni rad. Znamo da je, da je, to i profesor zna, da u mnogim naukama i u ovome danas sve to je izmišljeno u ono antičko doba kad se izmišljala ova civilizacija. Dakle, to je John Locke rekao pre 300 i nešto godina u jednoj svojoj knjizi filozofskoj, da što pre dete smatraš čovjekom, pre će čovjek i poslati. Ja sam to samo urimovao da bi bilo prihvatljivije. I naravno, to je moto moja Akademija Saradnici Sunca, koja je počela ove godine, znači u avgustu mesecu, počela sa radom na Zlatiboru, u Ljubišu. Tamo obučili smo, dakle, pomogli mladim ljudima, njih desetoro je bilo u tom kampu, da ga tako nazovem. Ja i moje kolege, pesnici, književnici, obučili smo ih da svoje pesme govore otresito i dobro. To im je pomogla glumica Borka Tomović, koja je također u našem ovom nastavničkom, da kažem, timu koji radi sa decom. Svaka čast. I napisali su svi po nekoliko pesama, svaki dan po jednu, naravno da smo to odabrali. I to je zaista velika stvar, da se u, rekao bih, netaknutoj prirodi uči o prirodi, iz prirode i za prirodu, jer pisanje pesama, poezija uopšte, poezija na grčkom, stvaranje, poezija se nalazi svuda oko nas, što bi rekla Desanka Maksimović, ređe u nama, pobegne u nas pred grdilom i bunama, pobegne u nas pa se skrije i čeka neka veselja, neke lepe događaje. Tako je. I velika je stvar što ste vi kroz celo svoje stvaralaštvo do sada, a i dalje, nastojite da podelite to i umete da podelite najpre sa decom, a boga mi i svima onima koji se bave decom, od roditelja do nastavnika i tako. Ovaj zlatni mikrofon nije slučajno vama juče dodeljen. Vi ste i krenuli, možda prvi vaš posao je praktično bio u radiju u Beogradu 65. godine, ili tako? Ali ja verujem da od silnih nagrada koje ste dobili, ne samo u zemlji, nego i u svetu, da vam i ova jučerašnja opet posebno nešto znači. Pa ja sam rekao, nekako se ta zlatna nit od mog detinjstva do danas proteže. Prvi stihovi ozbiljni koje sam ja napisao glase: Zlatibore, ti si zlato, ja te volim zato. Dakle, to zlatiborsko zlato omogućilo mi je, jer je učiteljica poslala tu moju pesmu Pionirskim novinama, nagradu koju mi je poslao Duško Radović. Naravno, to mi je on ispričao mnogo godina kasnije, da je on ustanovio to u tom izdavačkom preduzeću za omladinsku i dečju literaturu. Ubedio je Jelenu Bilbiju, koja je bila urednica Pionirskih novina u to vreme, da svakom detetu koje se javi bude poslato uzdarje. A imali su, kaže, dva velika paketa tih olovaka sa gumicama, koje nisu postojali u Jugoslaviji, nego je to pomoć Amerike nerazvijenim i retki primjer ratom ometenim narodima i državama. Tako da ta prva nagrada je dobijena za zlato i ova posljednja zlatna pre neki dan, znači povezane su, jer Duško Radović je mene, ne na neki način, nego bukvalno doveo u Radio Beograd. Ja sam počeo raditi, iako nisam želeo, jer ja nisam počeo pisati za decu, i to sam i rekao Dušku, da ja ne mogu, ne znam. Ali vam je lepo odgovorio, ne znate vi lepo, ništa. Ne znaš ti, kaže, za koga pišeš. I tako sam ja ostao u redakciji za decu, nikad se nisam pokajao. I naravno, družeći se sa pesnicima, sa kolegama, starijim, iskusnijim i tako dalje, pa družeći se sa novinarima, družeći se sa magnetofonom, koji je uvek bio o ramenu. To i danas valjda reporteri nose. Sećam se da smo imali ovako imperativnu preporuku da svuda gde idemo,
ako naiđemo na neki ton, na neki zvuk, na nešto, da to snimimo da bi naša, ne znam kako se to zvalo baš, da bismo imali možda autentične te zvuke, je li tako? To bi se zvalo efektoteka. E, tako. To je i to je korišteno kasnije, recimo kad se snima drama, tako pada je. Kiša. Najbolji efekat je postignut sa celofanom koji se gužba u ruci ovako. To je padanje kiše i tako. Aha. A ja sam, recimo, doneo jedan put... Ne treba vam to. Ne treba, ne treba. Vraćajući se iz Mostara, voz je stao negde na pruzi prema Konjicu tamo. Ja sam imao, naravno, uher u kupeu, ali nije mi se spavalo, bila je mrkla noć. Tišina, otvorio sam prozor i čuo kreket žaba. Ja mislim ja sam da se snimio to čuva i dan danas. 45 minuta kreketanja žaba. Mnogo godina kasnije, moj deda je živeo u Čikagu, pa sam ja odlazio kod njega. Sećam se da je jedna gramofonska ploča snimljena u Americi i te godine je bila najprodavanija sa kreketanjem žaba. Samo kreketanje žaba snimljena. Pa niste vi slučajno to 45 celih minuta snimljali. Evo sad kolega može to da može će iskoristiti. Da naša ekipa je bila juče na velikom jubileju. Evo šta su učesnici rekli za našu emisiju od danas. Prvog čoveka radija, ovogodišnjeg dobitnika nagrade Zlatni mikrofon, kao i doajenine, kadašnji omiljeni spikeri radija i televizije. Na kratko. Dobrodošli u Radio Beograd! Mislim da je najznačajnije što je Radio Beograd na RTS Planeti pokrenulo 4 nova tematska kanala. To je kanal narodne muzike Pletenica, izvorne narodne muzike. Ta narodna muzika može da se sluša jedino na programima Radio Beograda, jer su to u stvari digitalizovane muzičke numere koje Radio Beograd ima u svojoj bogatoj fonoteci, u kojoj ima oko 60.000 sati programa. Zatim je tu jukebox, to je evergreen muzika, rock and roller, popularna muzika, pop i rock muzika i čini mi se kanal koji će biti veoma važan za ljude od dijaspori, a to je Radio Brteška, koja je namenjen pre svega deci i roditeljima i očuvanju srpskog jezika. Zajedno sa 4 programa koje se emituju u Srbiji, prvi, drugi, treći i program 202, Radio Beograd u ovom trenutku emituje 168 sati premijernog programa dnevno. Ja radio volim kao svoju drugu kuću i svaka bezuslovna ljubav kad tad daje neki rezultat, mada sama bezuslovna ljubav je po sebi nagrada velika, a kažem, a ovaj Zlatni mikrofon je jedno prelepo čudo za mene. I mnogo mi se dopada što su ljudi iskreno čestitali i u stvari jedna moja poruka je svaki rad u dobrom smislu i sa nekom idejom ljubavi i zajedništva se isplati. Ne odmah, ali posle izvesnog vremena. Zvuk kao sam medij daje jako, jako puno mogućnosti i baš zato što nemate sliku vi ste primorani da morate da napravite kao jednu priču samo od zvuka. Da će to biti atmosfere, zvučni efekti, muzika i na koji ćete način to kanalisati. I mislim da je radio drama kao mediji zapravo najbolja platforma da se sva ta kreativnost i ideje tu pokažu. Mnogi završavaju svoju karijeru u ovoj zgradi, a ja sam je počela. A sad ću vam reći na koji način. Bila je to po priči moje mame davna, 1938. godine. Imala sam nepune 3 godine i moj otac je čuo preko radija da mole roditelje, ako imaju decu koja nešto znaju da pevaju, da dovedu ovde u studio Radio Beograda, koji je već radio valjda nekoliko godina, i da to probaju da to prenesu na mikrofon. Ja sam 2 recitacije koje dan dani znam na pamet odrecitovala. Nisam ni znala da će cijelo moj život biti posvećen i radiju, a kasnije normalno i televiziji. Šta bismo sve još mogli da ispričamo, prođe čitavih 95 godina od početka rada Radio Beograda. A šta je sve novo u muzičkoj produkciji najveće muzičke izdavačke kuće u Srbiji, jedna od najvećih u regionu, stare gotovo 7 decenija, pitamo Marka Milutinovića, odgovornog urednika
ove kuće. Zora, hvala na gostoprinstvu. Sad može da priča svoje. U našoj najstarijoj diskografskoj kući, 68 godina, postojimo i imam obavezu da kažem za naše sugrađane i naše sunarodnike iz rasejanja. Rizničari nacionalnog blaga, ste kažu. Tako je, tako. 68 godina, znači 51. godine iz male garaže na Dorćolu sa dve prese. Naše kolege iz Radio Beograda, prvo za arhiviranje materijala, vrednog tonskog materijala. 59. godine prvi veliki hit Đorđa Marjanovića Zvižduku 8. I do dana današnjeg to izgleda oko 187.000 numera u fonoteci. Najveća fonoteka zajedno sa kolegama iz Radio Beograda je u vlasništvu PGP RTS-a, odnosno RTS-a. Tako je, to je naravno posebno nacionalno blago. Tako je, tako je. Mi smo od pre nekoliko meseci krenuli u ubrzanu digitalizaciju, što se negde uklapa u tehnološku revoluciju četvrtu. Znači, uhvatili ste korak, tek ćete. Tako je, i mislim da će nam trebati otprilike 4 do 5 godina da to, oformili smo 5 nekih studija i tako dalje, to je, da kažem, evo profesore, da pomognete sve što treba. Kapitalni projekat i posle toga će to sve biti sačuvano u digitalnoj formi. Naravno, kroz sve ove novotarije, da kažem, kroz sve platforme za pregledavanje, za kupovinu muzike, za postavljanje YouTube i tako dalje, o čemu smo malo prepričali, biti dostupno je celom svetu. Što je vrlo bitno, da riznica jedne nacije, a sve ono što je valjalo u muzičkoj produkciji, u muzici uopšte i u muzičkoj kulturi, a znamo da je PGP laureat mnogih nagrada što se tiče muzičke kulture, ali ova generacija valjda je dobila zadatak da od onoga što se nazivalo nekada estrada, gde prepoznajemo svi, ima malo pežorativa, da napravi da to zaista bude muzička industrija. Malo pre profesor reče industrija zabave ili industrija zadovoljstva, kad govorimo i o turizmu, je li tako? Tako da imamo dosta posla, dosta obaveza. Napravili smo viziju, poslovnu ideju i cilj i mislim da ćemo u narednih 5 godina sve ono što je postavljeno pred nas ispuniti. Različiti, naravno, muzički žanrovi i izvođači opet su deo te vaše priče. Oni su, naravno, i naši česti muzički gosti. Ja ću ti samo, izvini, molim te, Suzana. Dolazeći ovamo i saznavši ko su naši uvaženi sabesednici, razmišljao sam koliko je negde često bilo, pošto smo negde i čuvari narodne tradicije, koliko je negde kod naših baka, deka, roditelja, bilo često da se u porodici zapeva. Ne samo za slavu, ne samo za Vaskrs, Božić i tako dalje. Talentovan smo narod, pa i za pesmu. Tako je. Negde čini mi se da smo se odvikli usled, živimo svi 300 na sat, bez ručne kočnice i tako dalje. RTS-ov klub, naravno, i PGP RTS-a sa svim našim izdanjima. Opet sa novim elementima kojima idemo u budućnost. Tako je. Ali ne treba zaboraviti i ovo. Tako je, nikako. Tako je. Upravo to. To je kad pričamo o onim prva, druga, treća i tako dalje. Na analogne tehnologije. Mnogo bismo još imali šta da govorimo na ovu temu. Kroz izvođače koji nastupaju u našim emisijama pratimo vredno rad PGP RTS-a. Biće toga puno, zaista kroz razne žanrove. Vesna Dimić i Đorđe Čavić su PGP-ove zvezde. Naši muzički gosti u ovoj emisiji. Tako je, naši prijatelji. I vaši izbori. Tako je, naši prijatelji, izvođači. I uvijek se rado odazivaju, prirodno je da su deo ove kuće, ali njihovi materijali koje smo objavili, kako se kaže materijali, je zapravo dela, jer kao što Ršumove knjige treba da krase svaku našu biblioteku, tako i fonoteku porodičnu treba da krase neki... A imate i vi Ršumovo izdanje, ja to znam. Kako ne, kako ne. Tako je, pesme za deca. Kako ne, i prošlo je fantastično, i promocija, i... Mislim da je najteže, a i najlepše pisati za decu, to Ršum naravno najbolje zna. A nikad to nije hteo, a decenijama je tu negde. Pa ne pitamo se mi mnogo. Mislim da se, ono što je Duško Radović rekao, da Ršum ispravite me ako greš. Ali da vam kažem, koga deca vole, to svi znamo. Oni su nepogrešivi u odabiru. Mogu ja da upadnem. Sad govorimo o tehnološkom razvoju i o koliko će to olakšati proizvodnju. Jednu granu proizvodnje ne može nikakva elektronika i nijedna fabrika budućnosti, a to je proizvodnja dece. Nažalost, Srbi su zaboravili kako se deca proizvode.
Što me gledate tako romantično? Vidite da učimo, slušamo, razumemo se, što je najvažnije. To je vaša sjajna poruka, neka to bude poruka ove emisije. Za sve koji nas gledaju, kako u Srbiji, tako u svetu, a naše su gore liste. Jel može, Ršum? Tako je, tako. Mi ćemo reći reko Ršum, molim lepo. I znam, poštovani gledalci, da ste uživali u ovoj emisiji gledajući i slušajući naše goste. Ja samo da vam kažem da magazin Srbija na vezi gledate sredom u 21 sat na RTS Svetu, ponovo u subotu na drugom programu u 11.30, na drugom programu RTS-a, na YouTube kanalu, kad god poželite, kao i na platformi RTS Planeta. Doviđenja, Đorđe, izvolite. I hvala vam još jednom. Svako veče s tamburama čekam zoru kraj Dunava, gledam njene plave oči i sutra ću opet doći. Gledam njene plave oči i sutra ću opet doći, da počastim društvo svoje, da poljubim pile moje i pozdravim grad. Leti novi san, novu mladost, novu ljubav, dala mi je mese san. Jedna vila kraj Dunava, lepa novosađanka, opet moje srce gori, u stambure pevam ja. Kraj mene je nasmejana, lepa novosađanka. Večeras na tvrđavi gledam lepi Dunav plavi, nazdravljam sa čašom vina svoj braći sviračima. Nazdravljam sa čašom vina svoj braći sviračima. Svirajte mi pesme njene, volim kad je pored mene, sve dok spava grad, leti novi sad. Novu mladost, novu ljubav, dala mi je, nek se zna. Jedna vila kraj Dunava, lepa novosađanka, opet moje srce gori, u stambure pevam ja. Kraj mene je nasmejana, lepa novosađanka, opet moje srce gori, u stambure pevam ja. Kraj mene je nasmejana, lepa novosađanka, kraj mene je nasmejana, lepa novosađanka.